Da li si spreman? To je ono što zanima 7 miliona ljudi. Pa da nisam spreman, ne bih bio sigurno poznat. Tako da, jesam, radimo, oporavimo se. Misliš da Brazilci više razmišljaju o Mitroviću i Vlahoviću nego možda mi o njima? Ma, znaš, koliko me briga šta razmišljaju, šta Brazilci razmišljaju, iskreno.